kaže, novi dan, ova sreća, nekom manja, nekom veća, miš veli, sreću deli. Kako je krenulo na evropskom prvenstvu, krenulo je traljavo, ali zahvaljujući intervenciji najvećeg sina našeg naroda i narodnosti, ipak smo dali u posljednjem minutu gola sa neugodnom, tradicionalno neugodnom Slovenijom, dali smo gol. Pa znaš šta, to je ipak jedna ozbiljna ekipa, Slovenija, i ovaj, treba ceniti ovaj naš rezultat. Međutim, kad vidiš kako naši igraju i kako mudro pravi taktiku naš selektor, ja mislim da ćemo da zgazimo ove Dance ko plitak potok. 3-0. I onda ćemo tu da idemo dalje. Tako, evo, ako Bog da, ovaj, ne znam kad će da bude utakmica, ali ja prognoziram 3-4-0 ovaj, protiv Danaca. Oni, nama leži taka ekipa. Drugo, igramo sve bolje i bolje, i ovaj naš selektor će da premudri onog Danca, on nije mu ni do kolena, tako da ja očekujem jednu ubedljivu pobedu našeg tima i ovaj, da idemo dalje ka tituli prvaka. Pa dobro, znaš šta, mi imamo oružje iz pote. Pazi, imamo oružje iz pote, i to ne jedno nego dva. Tamo u Nemačkoj leđa našim igračima čuva princ prestolonaslednik sa svojom ekipom. Taktiku ja određuje car lično. Tako da zli jezici tvrde da je on u odsudnom trenutku nazvao Pikseta i rekao: dobro Pikseta, vrši te zamene, šta se događa, ubacuj ovog Jovića, ubacuj onog Samardžića, već kako se svi ti momci zovu. I normalno u zadnjem sekundu rekao je svi u napad, jel tako? Ono, kao, to je... Ne, ja sam čuo drugačije, ja sam čuo da ga je on... Ja sam čuo da je car lično intervenisao i da smo zato dali go. Pa dobro, pazi, ja sam čuo da je on zvao na 3 minute pred kraj i rekao Jovića napred. Samo je to rekao, znaš. I onda ovaj, posle je Jović dao gol. Dobro, znaš šta, to je nagađanje neko, ali sigurno da nije bilo predsjednika da bi izgubili od Slovenije, to nema nikakve dileme, znaš, ali dobro, pa dobro, zato on i jeste tu, jebite, znaš, da pomogne, to je njemu i dužnost da pomogne u tim nekim kriznim situacijama i u sportu i u politici i tako dalje, pa i da ono zagrmi, bre, on kad zagrmi u Jedinim nacijama, oni se svi, ovaj, oni se sakriju ispod onih stolova. Ali ovaj, ne znam da li si primetio, ja sad nameravam da vrlo brzo, to mi je ideja, ako mi ti podržiš, a i naši ovi slušaoci, ja bi napravio ovaj web sajt koji bi se zvao, znači, verovatno bi nešto smislio Vučića za imperatora. On bi se tako zvao. I na tom sajtu bi mi donosili redovno tekstove o našem predsjedniku, šta radi, i razvijali ovu ideju. I ja mislim da smo mi stvarno prvi tu, i jednog dana kad se to desi, ovaj, ružno bi bilo da nas neko zaboravi. Mi smo ti koji smo, ja to još nisam vidio negde, možda je to bilo nekim kularima da ljudi pričaju, ja verujem, ali mi smo imali prvi hrabrost. Ne, ovde su, pazi, nemaju maštu, oni su tražili da bude doživotni predsjednik, to je glupo, to svako može. Pa to može. Je sitna stvar. Šta to svako može, sekretar partije, to ne bre, imperator, razumeš, i vidi, ti kažem jednu stvar, treba da bude, slažem se, otvorit ćemo sajt apsolutno, znači, kako se zove, imperijalna politika koju naš predsjednik vodi je zaista prava stvar, i Srbija da postane velika imperija i jednoga dana da konkurišemo ovoj, kako se zove, onoj imperiji iz Ratova zvezda, znači u jednom trenutku kada nam svet prestane, kako da kažem, postane nam naša ostriga, i kada nam postane mali, idemo da se borimo sa onom zlom imperijom u kosmosu. Ja sam sad, evo, pre neki dan, sad je bila i vest sa slikom da je britanska ambasada pravila veliki prijem zabavu povodom rođendana kralja Charlesa III. I na tom velikom i veličanstvenom skupu bio je i predsjednik Vučić, i koliko sam ja zapamtio, ovaj, od meni poznati, bio je ministar Momir, Moma, onaj Mona, i kako se zove, Momir, i bila je ona Sandra, ona ovaj što je u skupštini sad, nešto ne znam šta je, vidja, ovaj, i ovaj, i bio je, i tamo piše, i bio je ovaj i predsjednik kolonije, ili tako, naše, Christopher Hill. Tako da je tu bio jedna vrhuška, znači onaj koji nam vodi koloniju i onaj koji je tu zamjenik
naš predsjednik i Englezi i eto tako lep, na lep način su proslavili taj rođendan Charlesa III. I tu je meni prvo zanimljivo da to stvarno nekako ide uz ovu našu ideju, znači on je već počeo da se druži na neki način sa tim kraljevskim porodicama, da uđe u tu grupu, razumeš, jer jednog dana kad postane kralj, on će sada posjeti, znaš, ono Dansku, tamo kraljicu, pa onda ode u Španiju, pa se druži tamo sa kraljevima, pa u Japan sa carem, ovaj, i onda, ne znam, ima tamo u Tajlandu, isto imaju kralja, tako on bi trebao da se druži sa tim kraljevskim porodicama i ovdje je već vidiš počeo. Otišao je na rođendan Charlesu III, znači priprema se on za to. Ali je meni opet palo na pamet da ono što bi ja zamerio, mislim da mi imamo veoma malo ovaj predsjednikovih slika ovako u javnosti, s jedne strane, i drugo, sada evo ti gledaj, treba da se ugledamo na te velike zemlje. Imperija britanska je velika, oni imaju ogromno to iskustvo, ovaj, nije sad što su moji, ali to je tako. I ako oni kao takva zemlja proslavljaju svojim ambasadama rođendan nekog koji je glavni u zemlji, ajde da kažemo kralja, to mi isto treba da radimo. Kad je predsjedniku rođendan, u svim ambasadima sveta mi trebamo da pravimo prijem povodom tog događaja, je li tako? Drugo, zašto naše... Absolutno, da. Slušaj, ja bi opet pokrenuo da ipak se stavi predsjednikova slika u škole, učionice, kao u svoje vreme, kao što je bio kod druga Tita, nije to bez veze. Nije to bez veze. I sve državne ustanove, ti ako ideš u policijsku stanicu, pa tu treba da bude ovaj predsjednik. Ako odeš... Ne, potpuno si pravo, vidi, ako Amerikanci mogu da drže onu pospanu strinu Bajdena u svim ovaj, javnim ustanovama, što mi ne bi jednog jakog, moćnog i zdravog, razumeš, imperatora i njegove slike stavili. Drugo, vidiš ovaj tvoj čas, ovo nešto onako satanistički, ono crvena neka slika, ludilo. Mi možemo da nešto, kako da kažem, da smislimo neku lepšu boju, nešto tirke. Ma kako, imamo mi dizajnere. A? Vidiš ti šta je još, šta sam ja tu zamislio. Jedno, kad postanemo, ovaj, vidiš, da bi postao on kralj za početak. Jer mislim da prvo treba postane kralj, pa onda posle izvesno da on je spojio, on je uspio da napravi ono što nije posle Dušana niko napravi, veliku Srbiju. Srbija je opet izašla na Jadransko i Egejsko more. Spojio nas je preko Albanije i Kosova, spojio nas je na more, napravio je, razumeš, veliku državu. Znači sada Srbija, kad je Srbija bila od Segedina, razumeš, dole do Elbasana. To se nije desilo, to je bilo samo jedno kratko vreme, ovaj, za vreme cara Dušana, ali Dušan nije išao ove severne krajeve. Znači, on je više uradio. Ne može kralj, to je sitno. Car, imperator i šlus. E, ali gledaj sad, ajde budemo praktični. Da bi on postao kralj, da uzimamo kralj za početak, nemoj da se svađamo oko toga, za razliku od regenta Aleksandra, koji nikad kralj nije postao. Zašto nije? Zato što da bi postao kralj, znači mora da imaš to miropomazanje, kako se zove, znači tebe treba aktuelni patrijarh, ne može vladika, razumeš, aktuelni patrijarh u crkvenoj ceremoniji, razumeš, koji je miropomazanje kralja, da ga on ustoliči za kralja. I onda bi Porfirije, njegova svetost patrijar Porfirije, bi to odradio ladno ovdje kod nas u hramu Svetog Save. Tu bi ne, on mora da napravi zadužbinu, ne može to tako. A ne može ovaj studenica, jebi ga, na primjer. Ne. A što, vidi, mi sad imamo dve zadužbine. Mogla bi da bude u onim, kako se zove, gde je Toma, ono njegovo selo. Da mu pozajmi, Bajčetina. Može, znači da se kruniš u crkvi u Bajčetini i može gore opored Kruševca u ovoj crkvi od Bate Gašića. Pa dobro, pazi, ali gledaj sad, uzmemo ovaj slučaj. Naprimjer, on se kruniša tu naravno dovedemo 1000 autobusa iz cele zemlje i izaberemo neki datum krunisanja, znaš, da ne bude neki bezvezni, naprimjer 25. maj ili tako nešto, se zapamti. I onda, kad naš predsjednik postane kralj, mi moramo da menjamo i državne praznike. Je li tako? Moram. I onda bi po meni jedan praznik bio taj dan kad je on krunisan. I to bi mi slavilo kao dan krunisanja osnivanja nove dinastije. Znaš? Pa recimo bilo... 1. april, meni to početak proleća, 1. april je lepo. Da. I lepo je vreme. I drugi je njegov, naravno, rođendan. Kao što imam, mi slavimo i rođendan Hrista i Bogorodice i Svetog Jovana, pa možemo i njegov, razumeš? Real. I on,
realno. I drugu Tito smo isto slavili rođendan, zašto bi sad on, nije to prvi put. Mislim, Aleksandar je prevazišao Tita odavno. I onda vidiš, onda bi imali te praznike i stvarno bi bili ozbiljniji. Ja sam uvek, ja kad sam bio u Australiji, ja sam bio i tamo član monarhističke organizacije i monarhisti Melbourna. I mi smo ozbiljno radili na tom širenju te, kako bi ti rekao, ideje monarhizma. I ja i dalje tvrdim, pazi, gledaj ti sad realno ove države samo evropske, koje su monarhije, oni uopšte ni ekonomski ni politički loše ne stoje. To su ti, eto, Švedska, Danska, Holandija, Španija, dobro, ajde, Velika Britanija i tako dalje. To su bre sve zemlje, kad gledaš sa strane, i sa stabilnim nekim ekonomskim, dobro, sad u zadnje vreme sve otišlo po naopako, ali do skora, ako možeš da nađeš neku stabilnost, oni su ti bili mnogo stabilnije nego ove države koje nemaju monarhije. Drugo, one se druže, ti monarhi jedan između drugog, razumeš, poštuju se malo, uvati se tu i nekog čara. I ja i dalje tvrdim da je monarhija mnogo bolji sistem nego što je neka republika. E sad, mislim, mi smo imali taj problem da imamo ovog debila za prestolonaslednika na Belom dvoru, čoveka, nama se to metnulo, da nam se mentalno zaostala osoba pojavi da bude prestolonaslednik, i onda je to malo nezgodno, znaš. Onda se ti boriš za monarhiju, pa onda se izboriš da onaj čovek bude tamo monarh, što stvarno nekako i ne ide. Ali vidiš, sad se pogodilo, sad je Bog ugodio. Bog je ugodio da imamo čoveka. Mi imamo sad osobu koju možemo da stavimo za monarha i da osnujemo dinastiju. Ja tako gledam. Ne, apsolutno se s tobom slažem. Pazi, ma to je Karađorđević istorijska greška, to treba obrisati gumicom. To nema nikakve veze, razumeš? Oni su najveće zlo koje je pogodilo u Srbiju nesretnu. I sreća, što ti kažeš, Bog nas je pogledao i dobili smo pravog imperatora koga možemo da postavimo i da krunišemo za cara. Eto, pazi, njegov je rođen 9. mart, 1. aprila ga krunišemo, i znači sve to između bude državni praznici. I šta stojimo da bude sve, znači od 9. marta do 1. aprila sve državni praznici, se ne radi ništa, nego da budu svakodnevne svetkovine, manifestacije, razumeš, ono, sabori da se održavaju svaki dan, razumeš. I to je super stvar, kako se na ulicama svih gradova širom naše prelepe zemlje, a i neke prijateljske i susedne zemlje vjerojatno to prihvatile, znaš, možda bi ono, kako ti kažem, možda neki sled da ide kod brata Sija i ne znam, tako, razumeš, da se vidi, da se mazne ta neka licenca, znaš, onda... Ili kod ovog, bolje da ti kažem nešto, meni je simpatičniji Kim Il-sung, kako se zove, znaš, on stvarno, čovjek ozbiljno vodi tu politiku, evo vidiš, sada je primio i Putina. Ja bi više, ako bi se već gledala ta politika na njega, i nije važno, ali pazi, opet s druge strane, gledaj, mi smo inače jedina nacija, ako ove druge računaš za nacije na Balkanu, ne mogu Hrvati budu kraljevi, niti Slovenci, niti, ne znam, Bošnjaci, jebiga, i tako dalje. Imaj na umu da bi to isto bilo značajno. Znači, mi smo jedina kraljevina ovde, ozbiljna, ovi ostali nam ništa ne mogu. Znači, tako treba razvijati ovo našu ideju. Ne, apsolutno ne, ali da ti kažem, vidi sad samo estetski moment. Znaš, on, ovi tvoji Englezi, jem su kičerica, razumeš, jem su onako stvarno, ono je kič, kad vidiš ona kolica tamo, oni konji se naređuju po ulicama i ostalo. Razumeš, jem su, brate, ružni. Pa dobro, sad malo vređe. Znaš, jem su ružni, klempavi, nosati, one zube imaju iskrivljene, mislim, objektivno. Pa dobro, ali Dijana je bila u redu, ako ćemo tačno. Pa dobro, Dijana je bila, kako da kažem, statistička greška, su obrisali očas posla. I sad, pazi, zamisli samo sliku. Kada stane imperator Aleksandar I, pored princa, kralja Charlesa III, zamisli, razumeš, i da se bazi, recimo, i naša carica, već kako mu se žena zove, uz onu Kamilu. A to stvarno, ti odmah vidiš ko je veći, lepši, prosperitetniji. Tako da ne, apsolutno, to slažem se, ideja, to je prva klasa, to je
To je, ja mislim, najbolje ideje još od Nikole Tesla ovaj, na ovamo koje neki Srbin mogao da smisli, razumeš? Ovaj, krunisanje imperatora Aleksandra I. Aleksandra I. neustrašivog. No, ako pogledamo sa druge strane, ovaj, nije sve tako sjajno. Ti se malo bavio statistikom i naišao si na neki podatak da zapravo u zemlji ekonomskog tigra više od 800.000 ljudi živi na granici siromaštva. To tačno? Pa, to je, taj podatak je došao iz Evrope. Oni pravile to neke ekonomske statistike kako se živi u drugim zemljama i oni su tamo, ja sam baš gledao taj dijagram, oni su nas stavili po, mi smo ubedljivo najniži po standardu životnom od onih koje su ispitivali. Zanimljivo je da jedino koga bi možda mogli da stignemo su Bugari. Bugari su ispred nas, ali nešto ispred. A ovi ostali nam daleko, daleko beže. E sad je tu zanimljivo, meni bilo najzanimljivije podatak da mi imamo 800.000 ljudi koji se smatraju za tešku sirotinju. I sad standard je ovi koji su napravili da je siroma onaj koji ima prihod 20.000 dinara i niže mesečno. Znači onaj koji ima 20.000 i niže mesečno i ništa drugo i nikakvu ušteđevinu, on se smatra za jednu sirotinju i bedu koji sada praktično možemo i da zamislimo kako čovjek sa 20.000 može da živi, to ti je na primjer 700 dinara na dan. I i sa tim parama znači treba i da jede i da se obuče i da plati račune i tako dalje. Znači to je ipak jedna sirotinja. Dobro, ti preteruješ, sad je vrućinčina, bre, pakao, ko možda jede ovde na 40 stepeni? Ma dobro, u redu, ali gledaj sad, šta se tu radi? Radi se o tome da ta statistika je ovako takva kakva jest. E sad, ja sam pre neki dan kad sam se nešto raspoložio, moram da ti u vezi s tim sad nešto kažem. Znači ja sam imao jedno iskustvo koje ima verovatno vrlo malo ljudi koji sad slušaju nas, a i ti nemaš to iskustvo, a to je da sam živeo 3 godine u totalnom komunizmu. U totalnom komunizmu s one strane gvozdene zavese. I tu je tad bio Gorbačov predsjednik i živao sam u zemlji koja se tad zvala Čehoslovačka, sad je Češka, u jednom malom gradiću, kako bi rekao, i radio nešto za neku italijansku firmu. I sad bi ti, koliko mogu kraće, jer ja se malo zanesem kad tom pričam, evo samo ti kažem, mala iskustva, i tad sam ja, na primjer, radio za neke Italijane, imao sam dobru platu od 2000 evra, što se računalo kao dobra plata, ne kao, ne znam koliko, ali dobra plata, kao sad, na primjer, da ovde imaš 3000 evra, na primjer. Ja sam imao 2000 maraka, a ovi su imali 150 platu. 150 platu su one imali, znači ja sam imao koliko, bre, 15 puta njihove plate u gradu, tamo gde sam živao. I ja vozio nekog BMW-a, zajebavo se tamo na veliko. E, ja sam tamo gde sam radio, bio je sa mnom kolega koji je sa mnom radio, bio jedan lokalni Čeh koji je sada meni, i on i ja smo radili u tandemu, on za tu češku kompaniju i ja za Italijane. On je bio pravi Čeh odande. I onda sam se družio s njim i sad se s njim nekad dopisujem, on je otišao da živi u Kanadu posle, pa se sad čujemo i tako dalje, i on je inženjer neki bio koji ja. I sada, pošto sam živeo u tom malom mestu 3 godine, ja jako i odlično znam kako je izgledao sada, šta je zanimljivo, svakodnevni život prosječnog građanina u ruskom komunizmu. Ljutom. Znači, oni su tamo imali mnogo niži standard nego Evropa, a Nemačka im 30 km. Oni su nas u Srbiji smatrali za Ameriku, a letovanje u Makarskoj za otprilike Floridu. I to je tako bila jedna beda, kako bi ti rekao, jadna i strašna. E sad gledaj, samo da ti ovo ispričam, povodom sve ti pričam za ovo 800.000 naših siromašnih.
Uzmimo sad prosečnog, na primjer, radnika koji je radio, ja sam bio, tu je bila neka ogromna rafinerija. I sad uzmimo prosečan radnik, samoupravljač, je li tako, komunista, koji je radio u toj fabrici. Šta on? On, na primjer, radi tamo i posao mu je doživotno garantovan. Pazi, doživotno garantovan, on taj posao ne može da izgubi. I onda, kad završi taj posao, razumeš, ide kući, plata mu je blago bedna i može u onim samoposlugama da kupi neku salamu gadnu, možda uzme nekog leba, možda uzme neke kobasice, razumeš, piletinu i to u vrh glave. Ali, pazi, znači tako živi. Ali, pazi, prvo njemu je pivo jedna kruna bila, a pazi, marka bila 14 kruna. Znači za jednu marku 14 piva velikih može da popije u svojoj pivnici. I on s posla ode u pivnicu, rkne jedno 10 piva, ošašolji se i ode kući. E sada kući, on ima, svi imaju stanove, svi imaju stanove koji su državni, koji su mi dati, znači nema čoveka koji je podstanar. To ne postoji tamo. Nije postojalo. Druga stvar, oni imaju besplatan gas i neka bedna cena, za smešna cena za struju. Znači ne plaćaš struju, ne plaćaš gas. Drugo, ovi koji imaju decu, oni ne plaćaju, uopšte, pazi, ne plaćaju knjige, školovanje celokupno, a što je najzanimljivije, tamo se forsirao u tim komunističkim zemljama sport. Pa svako dete tamo uglavnom treniralo hokej, tamo je bilo popularno, ili neki odbojku i tako dalje, to je naravno besplatno. Deca idu u klubove, to je apsolutno džabe. Evo gledaj sad ovaj sistem, u tom, u susednom gradu, jedno 20 km odatle, koji je nešto veći bio, ajde, ko naš, na primjer, Gornji Milanovac, napravi se novi plivački bazen. Ja nisam imao plivački bazen u mom gradu. I napali mene neka tamo prijateljica da odemo jedan dan na plivanje tamo. Novi bazen, onako ko naš taj šmajdan, otprilike, mislim samo što je, nema te tribine, nego ovako se kupaš, je bi ga olimpijski bazen i tako dalje. I ja sad ulazim tamo novcijat i neka žena onako stoji na onoj recepciji. I sad ulazimo nas dvoje i ona nama pokaže rukom gde su slačionice. Ja pitam nju, izvinite, gde se plaća ovde ulozi, ona me pogleda belo, kaže, nema tu plaćanja. To odeš na plivanje i odeš. I znači sada, kad gledaš kako je, šta je moj zaključak, kad gledaš oni praktično, ako bi uzeo neku siromaštvo, oni uopšte nemaju siromašne. Oni nisu imali ovih 800.000 koji mi imamo. Oni taj sloj nisu imali, jer su imali jedan, kako bi ti rekao, dno koje je bilo ipak iznad zemlje, kako bi ti rekao. Znači, tamo svako je imao stan i besplatnu struju i za decu sve. E sad, taj standard koji su imali ovi iz komunizma, ljuto komunizma, o tome može da sanja sad, da sanja milion ljudi u Srbiji. Da sanja, da svako bi zamenio svoju, kak čini mi se, finansijsku situaciju za one, za onu koju su imali ovi u ljutom komunizmu. Tako da ja mislim da jedan deo populacije ovde u Srbiji, ne mogu da kažem koliko takvih ljudi ima, ali ja sam siguran da mi imamo trenutno u zemlji Srbiji u 21. veku 2024. da mi imamo, da dobar deo populacije ima niži standard u našoj zemlji zlatnog doba nego što su imali Česi u ljutom komunizmu. Ne znam, jel se slažeš ili me opovrgni? Pa ne, slažem se apsolutno s tobom zato što ti si upravo rekao ključnu stvar. Nije poenta u količini novca koju imaš, nego šta možeš da uradiš tim novcem, to je standard. Ako uzmeš taj banalni primjer koji si ti uzu kao što je pivo, računaj da ti je sada recimo jedna limenka ti je skoro evro. Ako znači ti ili oni mogu da popije 10 ili ne znam 14 piva za 1 evro, a ovde ti možeš da popiješ 1,1 recimo pivo, onda to je, kako da kažem, to je jasno govori. Naravno, ne, daleko od toga, nije komunizam ili ljuti socijalizam, kako ti zoveš, nije to idealno rešenje, imaju neke
gomilu nekakvih mana, ovaj, ali što se tiče te humanosti prema čoveku, znači da krenemo od zdravstva, koje je bilo besplatno i kod nas, znači koje je bilo besplatno, da si ti mogao potpuno, kako da kažem, da dobiješ, i čak što je najzanimljivije, dobar je naš sistem bio zdravstveni, to uopšte nije sporno, da dobiješ i kvalitetno lečenje, pa ovaj, sve do toga što si rekao, znači što knjige, školovanje besplatno, sport besplatan i kod nas, ili plaćalo se li jako malo, ovaj, sve te segmente danas ovaj, mi nemamo. I to je, kako da kažem, ako hoćeš neki pregled, evo, mogu iz preruke ti kažem, 100 evra ti je najbanalniji, ne znam, ono, krvi, ultrazvuk, ti ide na 100. Mislim, za, kako da kažem, nije to mnogo, ali nije ni malo, ako uzmemo da je prosječna plata od nekih 50-60 hiljada. Ovaj, tako da ne znam, mislim da ne mogu reći da žalim za socijalizmom, u svakom slučaju ne, ali daleko od toga da mi imamo nekakav dobar standard i da jednostavno živimo, da suštinski živimo bolje nego ovaj, u tim vremenima, jer evo sada idu odmori, znači ja malo ljudi znam koji imaju keše i kažu ja sad idem i boli me ovo, većina ljudi to radi preko nekih kredita, prebijanja, ja tebi ti meni i tako dalje, ne znam, u svakom slučaju, valjda tako treba u zemlji ekonomskog tigra gde smo najjača ekonomija na svetu, valjda je to normalna stvar. A izvini, sad mi pade nešto na pamet kad pričaš o tom zdravstvenom sistemu, ajde, kakav je bio u komunizmu, kakav je danas, a vidiš tamo da sam živao u Australiji, moj sin, na primjer Stefan, on je rođen u Melbourneu, u bolnici, u porodilištu, državnom, što bi se reklo, ovaj, koje se zvalo Royal Melbourne Hospital, znači kraljevska bolnica. I sad kad ga neko pita gde je rođen, on i da sam ja na njegovom mestu, on to ne shvata nikako, i ovaj, ja bi, ladno bi ja rekao, ja sam rođen u bolnici njenog veličanstva, kraljice Elizabete II. I vidiš kako to sad mi kad postavljamo kraljevina, znači onda ova naša bolnica tamo gde ideš bit će kraljevska bolnica, ali tako je. I kad odeš u policijsku stanicu bit će, na primjer, Božidar Adžije, razumeš, onda ti dođeš u kraljevsku policijsku stanicu, Royal Police tamo station, znaš, i to mnogo bolje deluje, mora da priznaš. Poslažem se, hoćeš da kažeš kad te bude imperatorska policija tukla, prosto ti dođe neka milina, kako da kažem, ovaj, u odnosu na ovu danas republikansku, mislim, jel da? To si teo da kažeš, znaš šta, sad ti bude drago. E, slušaj, da malo ovaj, mešamo ozbiljno i, ovaj, i neozbiljno. Ja sam, znači, pre odlaska ovaj, u Australiji, bio sam jedno godinu dana u Londonu, pa sam onda tamo prešao. I za ti godinu dana u Londonu jednom ovaj, ja se nađem sa nekim našim tipom i napijemo se u nekom pubu, je ga razumeš? U stvari radili smo obojica tamo ovaj, kao neki konobari, pa smo se i urokali. I mi sad izlazimo napolje i onako pijani bauljamo i nailazi nam u susret onaj Bobby, njihov pandor, je ga razumeš? I mi sad onako, nismo teli, ne bi Bože, nešto pravimo neke incidente, nego da ga zajebavamo, razumeš, pravo ti kažeš, nešto nam pala na pamet. I on ide i nešto nas pita i mi ga onako zajebavamo, ko te jebe ovo ono, baš onako bezobrazno, i Pandoras pogleda i onda napravi jedan korak nazad i kaže, slušajte vas dvojica, vi razgovarate sa nekim koji je na dužnosti kraljice, koji je, kao, kako bi ti rekao, koji je, kako bi ti kaže, podanik je, bi ga da tako kažem, kraljice Elizabete, onako nam oštro kaže, oštro nam kaže. I onda stvarno kad ti on kaže, preseko smo se nas dvojica, da ti ja kažem kako je on to rekao, i kolimo, pusti ovu pizdu materu, nemoj da s njim da se zameramo, ipak je on ovde predstavlja ovu neku kraljevinu u kojoj jesi, onda mi onako kao, hvala lepo, doviđenja, doviđenja, znaš. I druga stvar, ono što je rekao jednom moj prijatelj Velja Ilić, čuvenu stvar, kada ti pitaš
ovde nekog našeg koji radi u BIA, je bi ga razumeš, a ima takvih ljudi, sreo sam si možda i ti i tako dalje, i ako ga ti pitaš, ne daj Bože, jel on radi neki ortak, znaš ga, je bi ga i kao, znaš, pa ga pitaš kako je tamo, on vidiš, on se on povuče, njega sramota o tome da priča, sramota ga i onako sav se nešto šćućeri pa ti kaže dobro, kao radim i tako dalje i gleda da ne priča više o tome. A što kaže Velja, ovde na zapadu, u toj Engleskoj, to ti je ko u filmovima James Bonda. Kad James Bonda pitaju i šta radiš, on se onako raširi koliko god može grudi, razumeš, i kaže ja sam ovaj agent njegovog njenog veličanstva kraljice. Znači tamo se smatra, to ozbiljno ti kažem, u tim zapadnim zemljama da sam bio, znači Engleska, Francuska, svejedno i Australija, ti ako radiš za državnu službu, ovu njihovu neku biju, tamo kako se gde zove, je bi ga M16 ili Azio ili ne znam FBI, ti si ponosan na to, ti si ponosan na to zato što ti radiš za svoju državu, zato radiš. I vidiš koja je to razlika i kako to pokazuje. Sad opet ovaj iz ozbiljnog u neozbiljnog, ovaj, znaš, ne znam da li će to ikad kod nas da se desi, jer mi imamo te gadne korene od UDBA od 45. kad su nam Rusi instalirali taj sistem koji se nije ni promenio. Ma dobro, sad baš nisu tu Rusi krivi za sve, ali ovaj, suština je da nije problem u tome kako ti se zove titular, da li ti se, znaš, tvoj policajac može da kaže ne zajedite se vi sa mnom, ja branim Republiku Srbiju ili radim za dobrobit Republike ili sam u službi ovaj, Republike Srbije. Ali je problem u tome što ovde se zapatilo to da, kako bi ti rekao, blaga bol, kako je pevao u onoj pesmi ovaj, blaga bol u grudima, ne, ovde je blaga bol nešto niže ovaj, iznad mošnica. Zašto? Pa za državu Srbiju. A to misliš. Dobro. Većine organa i većine ljudi ovde. Da nije tako, ne bismo imali, ne znam, onog nesetnog Gruhonića koji ide i koje šta lupeta ili prda i dobija podršku od ovaj, raznih državnih, a ili tih vladalačkih organa tipa ovog guvernera Hila i tako dalje. S jedne strane, sa druge strane imate nesetnu Mirditu koja se ovaj, baš na Vidovdan organizuje ovde, niko se tu nešto pretirano ne buni, nikog nije briga, ovaj, sad je bitno kako ćemo proći u futbolu, proćemo kako inače prolazimo, proćemo grozno, ovaj, jedina šansa da odigramo nekako, da pobedimo nekog, to su nam ovi Danci, igramo, mada ako budemo igrali ovako, znaš, i to je zanimljivo, neko je dao komentar, pa ne može ekipu koju vodi čovek koji onako ima uvučene glave i koji ima nadimak, ovaj, miši nadimak da bude, ne znam, neki veliki baje. Ja se s time slažem, Pixi bi odličan igrač, ali generalno loš trener. Znači ti vidiš igru kako mi igramo, je, to je negde, to je neki taj apatija koja nas je svugde obuzela. Znači to je jednostavno bez ikakve mašte, bez ikakvog, ti viš nešto okolo po krilima, oni se tu dodaju, niko da dribla, niko centar, niko da jurne, razumeš ono, džajli bu, nema šta, 10 puta i više 11 puta ući u mrežu. Nema tu mnogo mudrovanja, pa nije te futbol šah ili ne znam nešto, mislim, prosto je. Tako da, pazi, to je sve, sve nas to obuzima, sad smo u tom modu. Koga briga, eto kažem, za tu Mirditu, koga briga zato što ovi proteraju Srbe sve više i više. Kažu da sad u našoj južnoj pokrajini je jako smanjen dostup srpskih proizvoda i hrane u tim enklavama gde žive Srbi i tako dalje. Država se ne buni protiv toga, mislim, sve ovo što se dešava raznorazna, kako da kažem, ovo što nas prozivaju i Bosanci i Hrvati i ostalo za genocid, niko ništa ne reaguje. I pazi sad, zašto ti moraš da ti navodiš to kao primer? On je ponosan. Pazi, on je ponosan zato što je službenik jedne imperije, kao što je Britanska imperija. Nema veze što su oni pobili u svojoj istoriji najviše ljudi na planeti, gde je to jedna mašina za ubijanje i stvaranje nesreća i ratova po svetu. To nema veze, ali on je ponosan što je pripadnik toga.
A ti ovde imaš ljude koji, kako da kažem, koji se stide što su službenici Republike Srbije. Jednostavno ja ne vidim, nekad ti je bio, kako ti kažem, a to polako sve zauzima situaciju u sportu, ti kada gledaš više, nema onog prkosa, nema onog inata. Znaš, nema onoga, ti se ne sjećaš kad su naši odbojkaši igrali ono protiv Amerikanaca, ono seća se onu utakmicu, pa kad ovaj ga smeče onako, koga ćete vi da bombardujete, znaš, onako drčno, nema tu. Ovako se to nekako, vidim da se to nekako ubija u nama, znaš, ubija se svima. I to je nama problem. Nisam siguran da čak i ako postanemo imperija, da će oni imati taj stav da brane tu imperiju. Prosto nekako mi se čini da se ta apatija i taj defetizam i jednostavno taj autošovinizam sve više i više širi ovim narodom. E sad, kako to prevazići, to je sad drugo pitanje. Ali ja moram da ti pitam nešto drugo. Samo izveni, u vezi ovog što si pričao. Ja bih opet rekao neku stvar, ali ako nema nikakve veze, znači da sam prolopao. Znači, živeći u Melbourneu da sam bio, dve najveće etničke zajednice, ubedljivo, su italijanska i grčka. I oni, na primjer, Italijana i Grka, ajde da ne preterem, ima negde 4 puta više nego nas. Na primjer, Melbourne je drugi po veličini grčki grad u svetu posle Atine. A Italijana, koliko god hoćeš, imaju svoju celu četvrt. Na primjer, ja se sećam kada je jednom tamo se, tamo je i ona jedna trka Formula 1, gde onako, to je veliki događaj, znaš, Formula 1, ceo grad to gleda, dođe 150.000 ljudi, jedne godine je bio Ferrari pobedio, i onda su Italijani napravili jednu feštu u njihovom jednoj ulici tamo, to se pilo do kasno u noć, zato što su zato što oni taj Ferrari smatraju za svoj ponos, kako bi ti rekao, ponos. I evo, prvo, da, evo, to nisam mislio da kažem, ali gledaj taj patriotizam koji postoji, na primjer, kod Italijana. Ti imaš tamo, na primjer, Italijani, samo vidiš u sred Melbournea se voze Alfa Romeo, na primjer, Alfa Romeo, zamisli, ili Fiatijevi. A tamo možeš da kupiš za duplo jeftinije pare odlična japanska automobila, ove Toyota, Nissane, koji su tamo najpopularniji, jer je tu blizu Japan i jeftini su, a izuzetno dobri. A ovi italijanski M su 3 puta skuplji, M je održavanje skuplji, delovi skuplji, međutim, Italijani to kupuju iz patriotskih razloga. Iz izrazito patriotskih razloga je on Italijan i on će da vozi tog Alfa Romeo. Znači, treba da se i tu, na primjer, ugledamo na ove druge nacije gde čini mi se patriotizam izraženiji. Mi stalno mislimo da smo mi neki najveći patrioti na svetu, daleko od toga. Daleko od toga, naročito Englezi, oni su ozbiljni patrioti. Okay, ozbiljni patrioti i nacionalisti. Koji mi je auto treba? Pa koji mi je auto? Dobro, mi ne možemo da onom vozimo ništa, ali kažem ti kao primjer. Ali pa dobro, ajde, daj mi, evo, ajde reci mi šta da kupimo mi, evo, ja hoću da kupim domaći televizor. Koji je domaći televizor? Pa dobro, ajde sad, slušaj, drugo sam teo da ti kažem stvar. Ajde, hoću da kupim, daj mi reci šta domaći mi možemo da kupimo. Evo, pa rakiju možda piješ mjesto viski. Pa dobro, to normalno, viski ne pijem, pa nisam luda pijem ovaj, pije ovaj rakiju od žita. Samo svinje jedu žito, pa neću valjda ja. Ti si otišao na drugo, nema što da se priča, ali šta sam teo da ti kažem, vrlo zanimljivu stvar. I onda ja sam tu sretao Italijane i neke, mnoge sam sretao na razno raznim mestima, ima ih 5-6 kao prijatelje i u poslovnom svetu i u nekim kafanama i tako dalje. I onda bio sam im u gostima, oni dolazili kod mene kući i tako dalje. I zamisli da je tu, ja se sećam, na primer, scene da sam ja bio negde i jedan tip uvati, a tu su Italijani, a on nije bio Italijan, neki je Australijanac, i on uvati da kaže, eto, kaže, pa uvati i reče nešto protiv Mussolinija, kaže, on je kao neki zločinac kao što je bio Mussolini. I ovaj mu jedan Italijan ga oštro pogleda i kaže, slušaj, molim te, kaže, nemoj da pričaš o Mussoliniju, ti to ne znaš i bolje nemoj da pričaš, i kažem ovako pred svima nama, i ovi Italijani samo klimnu glavom, kaže Mussolini je voleo svoj narod. Tako je on to rekao. Mussolini je voleo svoj narod. E sad, da li je malo poubio sa strane neke i tako dalje, da li je nešto nekog maltretirao, možda i jeste. Ali on je bio patriota koji je voleo svoj narod. Možda je nešto izbrljao sa strane, ali tu ljubav prema svom narodu je imao. E, to mi nemamo. Mi to u Srbiji nemamo. Mi nemamo
dugo, dugo godina s nama se ne pojavljuje onaj vođa ili onaj glavni koji ima i ljubav prema svom narodu kao jedan od uslova. To ovi naši nemaju. Za razliku od Benita Dučea Mussolinija, koji je svoj narod voleo i koji je to prepoznao. Taj je narod tu ljubav koju ovaj prema njima imao prepoznao. E sad ti meni da ubeđuješ da je, ne znam, Milošević voleo svoj narod, jebi ga, ili da je Đinđić voleo svoj narod srpski, ili da je ovaj neko drugi, da ga ne pomenjem, da voli sad svoj narod, ja sam ubeđen da to tako nije. I nama se možda i dešavaju ovi kolapsi, da smo zadnji u Evropi, da smo doživjeli, da smo kao Srbija zadnja beda, pazi, evropska, zadnja beda evropska, samo zato, moja je teorija ovako današnja, samo zato što nismo nikad imali nekog koji da nas vodi, koji svoj narod voli i koji misli na svoj narod. Takav se nama nije zametno, kako bi ti rekao. To nam je problem. Pa nije tačno, to je bilo do 1903. kad su nam vladale srpske dinastije. Pa dobro, ja ti govorim ovo kad smo mi živi. To jeste suština prevrata bila. To jeste bila suština prevrata. Da se nacionalna dinastija zameni mondialističkom internacionalnom. I to je, mi živimo to i dan danas. To je, ti si u pravu. Zato mi ima tako lako, imamo žrtve u prvom ratu 1.300.000, u drugom ratu 2 miliona, sad imamo ne znam koliko stotina hiljada i tako dalje i tako dalje. Baš zato što se lako žrtvuje. Zato što se i ovde veliča priča o tome kako vi, kako se zove, možete da spominjete, ne znam, pokret. Ovde se i dalje priča o, ne znam, Nediću kao nekakvom izdajniku i gura se ta priča, pa čekaj bre, šta su mi trebali da ratujemo? U odnosu 100 naprema jednog, pa ko normalno može da ratuje? Mislim, koja je to, kako da kažem, koja je to logika? Ali se ovdje i dalje priča o tome kako je to bila prava stvar, kako to treba raditi. Znači, prosto nikoga nije bilo briga za ovaj narod. Da ne pričamo posle rata, ono prenošenje industrije, znači i u Sloveniji, u Hrvatsku, i u Bosnu i tako dalje, Hercegovinu. Znači, potpuno uništena Srbija, pa otkupi gde srpski seljak siromaši i tako dalje i tako dalje. Znači, nema ovdje do dana današnjeg, ti si u pravu, 93. na ovo mi nemamo nikog na vlasti koji je izrazito nacionalni, ko se brine o ovom narodu i koji, kako ti kažeš, voli svoj narod. E sad, samo jedno pitanje za kraj, kratko bi te zamolio komentar. Pre neko veče igrala je nemačka reprezentacija. Meni je tu jedna stvar jako zanimljiva, a to je da tamo nema više belih. Nema plavih, da tako kažeš. Samo jedan, onaj što je kao zamen na kraju, on je bio žućkast onako. Šta tebi to govori? Vidi, ja sam šokiran. Ajde, razumem, ajde ovo Francuze, to smo se nekako i navikli. Za Italijane navijamo, zato su oni zapravo jedina bela reprezentacija u Evropi. Nema tih garavih primesa. A ovi, kako se zove, sad odjednom su počeli i ti Nemci da kod njih igraju, ne znam, i Arapi, i Turci, ovi, oni Crnci, nema više Nemaca. Iako su oni bili zaista jedna fudbalska vele sila i mislim, uvek bili ozbiljna ekipa. Pa dobro, ja se sećam da je neko napravio simpatičnu fotografiju sa nekog svetskog prvenstva, zadnjeg skoro, kada su Francuzi dali gol i sedam igrača se raduju, svi sedam crni. Svi sedam crni u francuskim dresovima. I onda je komentar bilo, a to je bilo prvenstvo Evrope, prošlo. I onda je komentar bio prvenstvo Evrope ili kup Afrike. Šta je to? Znaš. I sada, to je odavno kod Francuza. Kod Nemaca nije od juče. Njima su već pre jedno 15 godina počeli da se pojavljuju prvi Crnci, prvi Turci, i tako dalje. Gledaj ti Švajcarsku gde Šiptar daje gol, razumeš? I to ti je svuda tako. I Španci odavno imaju Crnce, ovi Holanđani, da ne pričamo. Ali ovde je bila neka teorija koju sam ja, ajde sada, od ovih što lupetaju na portalima, svašta možda se čuje, ali možda nešto i pametno. I onda je evidentno da celokupna Evropa sa ovim dolaskom izbeglica, evo ti kod nas počinju da stižu, kako bi ti rekao, će polako da se zacrnjava, kako bi ti rekao.
I ja mislim za jedno, što mi nećemo da doživimo, ali za jedno, ajde, sad evropsko prvenstvo ide na svake 4 godine, ajde za jedno 6 evropskih prvenstva, za jedno 24 godine, ćeš da vidiš da će tu da bude tu kup afrički ili ovi, kako ne afrički, ili ovaj iz Azije, ne znam kojih je, bi ga Indusi ili ko će sve tu da dođe da igra, i mi to polako će ta da se gubimo. Znači, ja sad ne znam da li da verujemo to, ali ovi koji govore o našoj situaciji, ki sad bre polako se nama vidi, čak je i budući kralj, sadašnji predsjednik nama objasnio, pazi, da ćemo mi da održavamo broj stanovnika tako što će naši mladi, najpametniji, najzdraviji, genetski najbolji ljudi da odlaze u inostranstvo, a njihovo mesto će da nam zauzimaju, ko što sad dolaze ove iz Šri Lanke, iz Indije, iz Sirije ili ne znam odakle. I mi ćemo onda, znači, da ostanemo na istom broju, verovatno od jedno 5-6 miliona stanovnika, samo što će ovih crnih da bude sve više, a naših sve manje. Evo, već danas, čoveče, dobro, ja kažem ti tako, iznenađujem se nekim stvarima, jer nisam bio 30 godina ovde, ja živim, sticajem okolnosti, na ovom Vračaru. I sad ovde živim kod Kalinića pijace, na primjer. Ja sada peške da krenem po lepom vremenu Njegoševom ulicom do Terazija. Ti možeš usput, pazi, 100% ćeš da čuješ ruski jezik, to ne može da omane, pazi. Onda ćeš usput 100% da sretneš bar jednog, dva Kineza, pa ćeš da opet isto sretneš neke Turke koji ovde rade na nekim gradilištima i tako dalje. Ti danas, pazi, ovde već imaš vidljivo prisustvo ovih stranaca razno raznih. I znači, šta će tek da bude za neko vreme, jer, pazi, ovi svi dolaze jadnici iz ovih zemalja gde je pustinja, gde ne može da se živi, i dolaze za njih u jedan raj. Pazi. Ja skoro pričao sa prijateljem koji radi u Rijadu, pa mi je bilo zanimljivo, znači, znao sam otprilike kako je u ovim Emiratima, imam par njih, ali Rijad mi je malo atraktivniji, znaš, on je u pustinji, tamo kraljevska porodica, pa mi je bilo baš zanimljivo da slušam o tome. Zamisli, Saudijska Arabija je zemlja koja, ne znam, ima neku površinu ogromnu, kolika je, oni nemaju ni jednu reku. Oni nemaju ni jednu reku. To je taka država. I ti sada, ja sam na primjer u Australiji jednom išao iz zezanja, čisto da vidim predele, nešto sam, da neke pare uštedim, išao sam vozom od Melbourna do Sidneja. Tu ide 1000 km, ide neki voz, na primjer 10 sati. I onda ja kažem sebi, ajde da idem, mogo sam avionom čak i za iste pare ili jeftinije, nego namjerno da idem da gledam malo kako izgleda ta, ajde kad sam u toj zemlji. Da vidiš ti kako je to gadno da ti ideš 10 sati kroz neku polupustinju, polupustinju koja gadno izgleda onako ko neka polusavana, niti ima drveća, niti ima životinja, nego nešto onako ko sada da snimaš Mad Maxa onog tamo. Znači, mi smo zemlja lepa, bre, kad prođeš autom kroz Šumadiju, u Južnu Srbiju, u Kosovo, kad prođeš kroz Vojvodinu, mi smo lepa, lepa zemlja, i to će da nam dođe glave. To će da nam dođe glave, ta lepota, i doći će nam ova Kurta i Murta, a mi ćemo da budemo isterani, i mi ćemo jednog dana, dragi moj prijatelju, da kao i Nemačka, samo je pitanje kad, imamo reprezentaciju kosokih, crnih, žutih i ne znam kojih.